Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke iz zbirke zadataka za malu maturu. Ovo je napredni nivo. Idemo od 331. zadatka. Odredi vrednost izraza, pa imamo dakle, zadat izraz ako je m jednako. Dakle, prvo bi morali da izračunamo koliko iznosi ovo ovde m. S obzirom da množenje ima prednost, minus 15,6 prepisujemo, pa množimo. 4 puta 3 je 12, 2 pišem, 1 pamtim, 2 puta 3 je 6 i 1 7, pa je ovo 7,2. Kroz, dole imamo 3 plus, prebacit ću ovo na oblik razlomka, 3 puta 4 je 12 i 3 je 15, dakle 15 četvrtina puta minus 6 kroz 25. Ovo će dalje biti jednako. Gore, s obzirom da je apsolutna vrednost broja minus 15 veća nego apsolutna vrednost broja 7, minus ostaje. A ovo oduzimamo, 6 minus 2 je 4, 15 minus 7 je 8. Pa kroz 3 plus 4 i 6 skratimo sa 2, ovde 3, ovde 2 ostane, sa 5 kad skratimo ovde 3, ovde 5. Pa će to biti u zagradi 3 puta 3 je 9, a 2 puta 5 je 10, dakle minus 9 desetina. Ovdje ću staviti kroz 1 i proširit ću sa 10, ovaj prvi razlomak, a ovo gore možemo zapisati kao minus 84 kroz 10, pa kroz, dakle dole ću imati 10, plus i minus daju minus, a gore imamo 30 minus 9 da je jednako, minus 84 kroz 10, pa kroz, dakle 30 minus 9 je 21 kroz 10, 10 i 10 se skrati, ostane minus 84 kroz 21, a to je jednako minus 4, dakle ovdje je rezultat minus 4. Sad da rešimo izraz, apsolutno minus 4 plus 1 puta minus 4 minus 5 u običnim zagradama kroz minus 4 plus 1 u običnim puta apsolutno minus 4 minus 5. Apsolutno minus 4 plus 1 je minus 3, kad izađe iz apsolutnih zagrada bit će 3. Minus 4 minus 5 je minus 9. Dole imamo minus 4 plus 1, to je sad minus 3, dakle s obzirom da su obične zagrade, a minus 4 minus 5 je minus 9, ali pošto su apsolutne zagrade, bit će samo puta 9. Sve ovo se pokreti, minus i minus daju plus, tako da će biti konačni rezultat 1. Idemo na 332. zadatak. Sad kreću tekstualni zadaci. Strahinja je prethodnih 7 dana svakog dana kupovao isti broj kesica sa sličicama za album. U svakoj kesici je po 6 sličica. Među tim sličicama bilo je 10% duplikata, to jest istih sličica. Koliko je najmanje kesica Strahinja mogao da kupi u prethodnih 7 dana? Dakle, koliko je najmanje kesica u prethodnih 7 dana mogao da kupi ukupno? Ajmo opet, u prvoj rečenici, dakle, kaže da je prethodnih 7 dana svakog dana, dakle 7 puta, kupovao isti broj kesica, to nam je nepoznata, pa ćemo obeležiti sa x. I u svakoj kesici je bilo po 6 sličica, dakle puta 6, što znači da je to ukupno 42 puta x sličica. 10% je bilo duplikata, dakle 10% od ovog broja koji smo dobili, izračunavamo kao 10 kroz 100 puta 42 puta x. 0 i 0 ću skratiti. 10 i 42 mogu sa 2. Ovdje ostane 5, gore 21, pa je to 21 petina puta x. Dakle, ovoliko su duplikati. E sad, s obzirom da bi to morao da bude ceo broj, dakle ne može da bude zarez nešto, mi možemo na osnovu toga da pronađemo ovo x. Dakle, šta bi bilo x da se ovdje dobije neki ceo broj? Pa to će biti broj koji je deljiv sa 5, jer imamo dole u
imeniocu 5 i onda bi se 5 i 5 skratilo, što znači da će najmanji broj biti u stvari 5. Dakle, on bi kupovao 5 kesica dnevno. Mogao je da kupuje i 10, i 15, i 20, i 3 tačkice, ali ovdje tražimo najmanji broj. Dakle, najmanji broj, da bi ovo bio ceo broj, je 5 kesica dnevno. I sad ovdje vodite računa, zato sam i podvukla ovdje u tekstu zadatka. Dakle, nama je pitanje koliko je najmanje kesica mogao da kupi u prethodnih 7 dana. Dakle, ovo 5 je za jedan dan, ali za 7 dana bit će 7 puta 5, odnosno 35 kesica. Idemo na 333. zadatak. Odredi proizvod cifara najvećeg broja četvrte stotine koji je deljiv sa brojem 12. Koji bi to broj mogao da bude? Ajmo da vidimo. Četvrta stotina, dakle to je od 301 pa do 400. E sad, deljiv sa 12, to će biti 396. Zašto? Prvi broj, s obzirom da je deljiv sa 12, on mora da bude deljiv sa 4 i mora da bude deljiv sa 3. Sa 4 je deljiv, ukoliko se završava, dakle prvi broj koji je deljiv sa 4 bit će 400, najveći, ali s obzirom da on nije deljiv sa 3, zbir cifara mora da bude deljiv sa 3, on otpada. Sljedeći je za 4 manji, a to je 396. 396, zbir cifara je 18, tako da je deljivo sa 3. Tako da je naš broj 396. Dakle, to je najveći broj četvrte stotine koji je deljiv sa brojem 12. Dakle, s obzirom da se 12 dobija kao 4 puta 3, broj mora da bude deljiv i sa 4 i sa 3. 400 otpada zato što nije deljiv sa 3. Sljedeći je, dakle, 396. On je deljiv i sa 3, tako da on može. Mi treba da odredimo proizvod cifara. Dakle, množimo 3 puta 9 puta 6. To je 27 puta 6, ovo je 42, 2 puta 6 je 12, 4, 162 je proizvod cifara. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Idemo na 334. Tri radio stanice emituju glavne vesti u podne, dakle tačno u 12 časova. Dalje po programskoj šemi jedno od njih vesti emituje na 15 minuta. Ovo će biti NZS, odmah vidim, druga na 30, treća 45 minuta. U koje vreme u toku jednog dana u periodu od 13 do 20 časova počinju vesti na ove tri stanice istovremeno? Mislim da se svi sećate ovih zadataka iz petog razreda. Dakle, tražimo NZS za ove brojeve da vidimo gdje će se oni to sastati. Krenemo prvo sa 2. 15 prepisujemo, ovdje se kad se podeli sa 2 to je 15, ovo pošto nije deljivo prepisujemo. Sad možemo sa 3, 5, 5, 15, opet mogu sa 3, petice prepisujemo, ovdje delimo to je 5 i na kraju sa 5, 1, 1, 1 i proizvod ova 4 broja će biti na ZS. 2 puta 3 je 6, 6 puta 5 je 30, puta 3 je 90. Dakle, to će biti 90 minuta. E sad, vreme u koje vesti počinju, s obzirom da je prvo emitovanje za sve tri stanice u 12, sljedeće će biti za sat i po, a to je u 13:30. Za sat i po bit će u 15, za sat i po bit će u 16:30. Za sat i po to je 18 i za sat i po to je 19:30. S obzirom da je samo u intervalu od 1 do 8, dalje ne idemo. Dakle, dobili smo ove tajminge. Dakle, bitno je samo da uradite NZS, da vidite na koliko minuta će se to poklopiti. S obzirom da je 90 minuta, u stvari 1 sat i 30 minuta, ja sam to samo dodavala, dakle, pošto je 12 prvo vreme kad emituju zajedno, dakle, na svakih sat i po će ponovo vesti biti zajedno. Idemo na sljedeći zadatak.
Poslastičar je napravio između 140 i 200 mafina koje treba da zapakuju u kutije. Dakle, nemamo tačan broj, ali znamo da se nalazi u ovom intervalu. Na raspolaganju ima kutije u koje staje 6, 9 ili 15 mafina. Ako ih zapakuje u kutije u koje staje 6 mafina, neće ostati ni jedan mafin. Šta nam ovo pokazuje? Ovo nam pokazuje da je taj broj mafina, u stvari deljiv sa brojem 6. Dakle, stavit ćemo ovako. Dakle, deljivo je sa 6. Zatim, isto važi i za kutiju u kojoj staje 15 mafina. Dakle, deljivo je i sa 15. A ukoliko ih spakuje u kutije u kojoj staje 9 mafina, jedna kutija neće biti puna. Znači, sa 9 nije deljivo. Koliko mafina je napravio? Ako je deljivo sa 6, znači da mora da bude deljivo sa 2 i sa 3, jer se 6 dobije kao 2 puta 3. Ako je deljivo sa 15, znači da mora da bude deljivo sa 3 i sa 5, što znači da mora da bude deljiv broj sa 5. E sad, koji broj je deljiv sa 5? Ukoliko se završava na nulu ili na peticu. Ali s obzirom da imamo deljivo sa brojem 2, dakle naš broj nikako ne može da se završava na 5 jer bi u tom slučaju bio neparan broj. Dakle, iz ova dva podatka, ako je broj deljiv sa 2 i sa 5, znači da on mora da se završava na nulu. Dakle, poslednja cifra, cifra jedinice je nula. Što znači, s obzirom da je to interval između 140 i 200, što nam je dato u zadatku, mi možemo pokušati sad. Prvi broj manji od 200 je 190. Dakle, deljivo sa 2, deljivo sa 5, ali da li je deljivo sa 3? Dakle, 1 plus 9 plus 0 je 10, dakle, nije deljivo sa 3. Dakle, ovaj otpada. Sledeći je 180. 180 je deljivo i sa 2, i sa 3, i sa 5. Ali ovde se postavlja drugi problem, a to je da je on deljiv sa 9. Što znači da će i on otpasti, ne zato što nije deljiv sa 2, 3 i 5, jeste deljiv sa njima, ali je deljiv sa 9. A nam u zadatku kaže da dakle, sa 9 nije deljiv, tako da i to otpada, pa idemo dalje. 170 otpada, nije deljivo sa 3, s obzirom da je 1 plus 7, 8. 150, mislim da je to to. Dakle, 150 je deljivo i sa 2, i sa 3, i sa 5, a nije deljivo sa 9. Tako da je on napravio 150 mafina. Dakle, kod ovog zadatka samo morate logički da razmišljate. Ovo je deljivost brojeva, tako da pažljivo samo da nešto ne pogrešite. Mene je povuklo da kažem da 180 je, zato što sam, na trenutak zaboravila podatak da sa 9 nije deljivo. Dakle, zato je 180 otpalo, jer treba da bude, dakle, taj broj koji dobijemo ne sme da bude deljiv sa 9. Idemo na 336. zadatak. Anja je zamislila neparan trocifren broj koji je deljiv sa 9. Sve tri cifre tog broja su različite, a jedna od cifara je 7. Dobro. Imamo tri cifre, sve su različite, a jedna cifra je 7, ne znamo na kom mestu. Ako cifre desetica i jedinica zamene mesta, dobija se neparan broj koji je deljiv sa 5. Dakle, na mestu desetice je trenutno ili 0 ili 5. Jer ukoliko je broj deljiv sa 5, on se završava na 0 ili na 5. Ali pošto imamo podatak da se dobija neparan broj, dakle, na mestu desetice ne može biti 0, može biti samo 5. Jer ako je 0, pa kad je prebacimo, dobit ćemo paran broj. A sa peticom se dobija neparan. Dakle, jedino tu može da stoji 5. Sad, imamo cifru 7, ne znamo da li je na mestu stotina ili jedinice. To ćemo sad proveriti. 7 plus 5 je jednako 12. A naš broj treba da bude deljiv sa 9.
Šta mi treba ovde da dodamo da bi broj bio deljiv sa 9? Dakle, prvu cifru koju možemo da dodamo, to je cifra 6, što znači da će jedna cifra biti šestica. Sada vidimo gde stoji šestica, gde stoji sedmica. Pošto je ona zamislila neparan broj, šestica će biti na mestu stotina, a sedmica na mestu jedinica. Dakle, to je broj 657. Dakle, ovde čista logika i pažljivo čitanje zadatka. Idemo na 337. U rezervoar automobila staje 60 litara benzina i njima se može preći 600 km. Ovo znači da 1 litar, dakle samo podelimo sa 60, je 10 km. Lampica na kontrolnoj tabli počinje da svetli kada u rezervoaru ostane 1/20 maksimalne količine benzina. Čim je lampica počela da svetli, u rezervoar je doliveno još 9 litara. Koliko još kilometara možemo preći dok se rezervoar potpuno ne isprazni? Dakle, počinje da svetli kada ostane 1/20. Dakle, to je u stvari 1/20 od 60, pošto ukupno može 60 i to će biti 3 litara. Čim je počelo da svetli, oni su dopunili, dodali su još 9 litara, što znači da ukupno imaju još 12 litara benzina. S obzirom da je 1 litar 10 km, imat ćemo 12 puta 10, a to je 120 km. Dakle, možemo preći još 120 km sa 12 litara. I time smo rešili ovaj zadatak. Dobro, ovaj zadatak i nije bio toliko, da kažemo, težak. Jovan je putovao automobilom od Beograda do svog rodnog sela i nazad. U rezervoar njegovog automobila staje 45 litara goriva, a prosečna potrošnja tog automobila je 8 litara na 100 km. Dakle, 8 litara na 100 km. U selu je dopunio rezervoar do vrha, dakle, on je u selu napunio, pa je to 45 litara. Kada se vratio u Beograd, u rezervoaru je ostalo još 29. Koliko iznosi udaljenost između Beograda i sela? Mi ćemo od ovih 45 da oduzmemo 29 litara da vidimo koliko je on to potrošio. To je 16 litara. E sad, s obzirom da 8 litara je 100 km, 16 litara, znači to je duplo više, dakle 200 km. Tako da je potrošio, odnosno da je prešao 200 km. I toliko iznosi udaljenost. Ovo ste mogli li preko proporcije ovo da stavite kao x, ali s obzirom da je ovo 800, dakle ovo je samo duplo više, s obzirom da je ovo direktna proporcija, dakle nema ni potrebe da se to tako računa, dakle logično je da bude duplo više. Idemo na 339. zadatak. Dakle, zideru Peri potrebno je 4 sata da omalteriše zid škole, a zideru Žiki 6 sati. Obojica su počeli da malterišu dati zidu 8 časova. Prvi sat su malterisali obojica, a posle prvog sata zider Žika je otišao po materijal i bilo mu je potrebno sat vremena da se vrati i nastavi da radi, a za to vreme je Pera radio. Ukoliko sati su završili malterisanje zida i prikaži postupak. Sad ovaj zadatak stvarno spada u malo teže, s obzirom da treba ovde da se razmišlja. Dakle, imamo Peru i on jedan zid okreće za 4 sata. Ću ovako da nacrtam slikicu. Dok Žika taj isti zid omalteriše, okreći sve jedno, dakle za 6 sati. Pa podelimo na 6 jednakih delova. Počeli su u 8 časova, to ćemo zapamtiti za kasnije, a čitamo dalje. Prvi sat su malterisali obojica. Dakle, ovaj prvi sat, s obzirom da su obojica, pošto on za 4 sata to uradi, dakle, on je 1/4 zida uradio. A Žika, s obzirom da on to uradi za 6, on je uradio 1/6. Morat ćemo da ih svedemo na isti imenilac da vidimo koliko je to ukupno. Dakle, ovo proširimo sa 3, pa je to 3/12, a ovo proširimo sa 2, to je 2/12. Što znači da su oni tog prvog sata ukupno, dakle 3/12 plus 2/12,
Dakle, omalterisali su 5/12 zida za 1 sat. Dakle, za 1 sat oni zajedno mogu 5/12 da srede. Sledećeg sata Žika je otišao, dakle uopšte nije radio, samo je radio taj sat Pera, a s obzirom da on to može da uradi, dakle 3/12, to smo ovde već uradili za 1 sat, dakle za 2 sata oni će ukupno imati 5/12 plus 3/12 i to će biti jednako 8/12. Dakle, ovih 5/12 to je već prvog sata urađeno, a dodali smo Perinih 3/12, pošto on taj sat, dodatni sat radio, pa imamo 8/12. Dakle, za 2 sata gotovo je 8/12 zida. Koliko nam je ostalo? S obzirom da je 8/12 urađeno, ostalo je još 4/12. I za ovo mogu da postavim proporciju. Dakle, imamo x sati, 4/12 treba još da se uradi, a za 1 sat smo rekli da zajedno rade 5/12. Dakle, vraćamo se na ovo što zajedno urade za 1 sat, jer će oni u nastavku raditi zajedno. A ovo će biti direktna proporcija, više rade, više urade. Tako da ću imati da je x prema 1 jednako 4/12 prema 5/12. Odavde sledi da je x puta 5/12 jednako 4 puta 1, 4/12. Odnosno, odavde sledi da je x jednako 4/12, bit će podeljeno sa 5/12, ću staviti odmah puta 12/5, pošto nemam prostora baš ovde za pisanje, i to je 4/5 sata. S obzirom da 1 sat ima 60 minuta, mi ćemo 4/5 pomnožiti sa 60, da vidimo koliko je to minuta, gore ostane 12 i to je 48 minuta. Dakle, ukoliko sati su završili posao, pošto su počeli u 8, a radili su ukupno, rekli smo, 2 sata plus ovih 48 minuta, dakle, kad na 8 dodamo 2, završili su 10 časova i 48 minuta. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Ovaj zadatak, stvarno, da kažem, malo je teži i malo treba više logike i razmišljanja da bi se ovo uradilo. Idemo na 340. zadatak. Vrednost štampača tokom godina korišćenja opada. Istraživački tim jednog od proizvođača štampača došao je do formule po kojoj njihov najprodavaniji štampač s vremenom gubi na vrednosti. Formula do koje su došli je y je jednako 11.999 minus 5.4 puta t. U formuli t predstavlja vreme korišćenja štampača u dan, a y vrednost štampača u dinarima. Koliko je prodajna cena štampača? Prodajna cena se odmah vidi iz ove formule, dakle to je ova ovde, 11.999 dinara. A pod B, kolika će biti vrednost štampača nakon 2 godine korišćenja, ako te godine nisu prestupne? Dakle, jedna godina koja nije prestupna ima 365 i plus 365, to je 730 dana, pa ćemo u formuli y jednako 11.999 minus 5.4 puta 730. Y će biti jednako. Prepisujemo 11.999 minus, ovo kad se pomnoži je 3.942, pa će y biti jednako 8.057. Dakle, vrednost će biti 8.057. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!